Drini se pliva, u kudu se igra! Ćao svima! Dobrodošli u Drini novi vlog. Danas idemo na muzički seminar u Sindelfingen. Hello! Zdrastice. Mi se upravo nalazimo na nekoj teškoj lokaciji. Imamo jednog Bugarina ovdje. Ima nas dvoje. Šta imate da kažete Bugarinu? Ništa. Gospodine, znate vi da vozite? Ne znam. Kako ste vi, gospođo? Odlično! Čekaj. Hi Laura. Hi Helena. Wie geht's dir? Good, tebi? Ja Kak mi si je ti? dobro. Ja sam isto dobro. Jesmo uzbuđeni? Malo, vidjet ćemo kako će biti. Jesi ti uzbuđena, Laura? Yep. Definitely. Yep. Of course. Ti Jedva Lana? čekam da stignem. Prvo uzbuđena, jedva čekam. Samo da stignemo na A vrijeme. ti? Samo da stignemo na Krenemo vrijeme. tebe? Ja sam isto uzbuđena. Sara, jesi ti uzbuđena? Da, sada ćemo naučiti da pevamo. Ja ne znam da pevam. Popravljamo auto. Zmijanje se zove, ja ga volim, kao oči svoje. Stigli smo! Saša neće. Šaša, pa trebaju nam stvari. Nećemo sve vati sad, ora? Nećemo. Sačekajte ljudi da uđem prvo da vidim recepciju pa ću onda ovak Ajmo, stvari. idemo na recepciju. A varom reception. Next stop reception. Sjeđu sad ko Turci dolazim, pustite mene i Sašu da uđemo pa ćemo dođemo po vas. Sta. Ćao svima, sad ćemo da vam Pokažemo room tour sobe. Ajde. Imamo već par ljudi u sobi. Ok, kad uđemo, ovdje je ogroman WC. Toalet. Onda imamo jedan bračni krevet. Tu će spavati naš bračni par. Jej! A ja lijepo ovdje sama i pogled. Ćao ljudi, mi smo krenuli na našu prvu pevačku probu kod naših prijatelja SKC Sindelfingen. Vidimo se tamo. Vidimo se i sada ne. Ja sam Ivana Zeljić, igram u SKC Sindelfingenu. Very good, very nice. Koliko već igraš? Ja igram folk 7 godina. U kojem gradu si živio? Živio sam u Kozarskoj Dobici. Kredica, Boris Pinc. Znate gdje je to? Znam, ja sam iz Banja Luke. Oho. Ja isto. Oho. Imamo mi jednog Borisa na folkloru. On je iz Kozarske Dubice. Čiji je Boris? Pa evo pozdrav ga u video, gledat ćemo. Ćao Borise, ja sam Ivana iz Uci. Zašto ja tebe ne znam? Kako ti je bilo danas? Danas je super bilo, znači napjevali smo se, znači to je bukvalno nenormalno. I da ste ljudi, da. Prvo večer je prošlo super na seminaru. Prvi glas je uvježban, spreman za sutra naravno. I muški i ženski prvi glas. Tako da sutra će biti malo veći akcent. Dok srce nestane, ajde kući hladiti se večera. Crna kapa
Ova djevojka ovdje, ona nije iz Banja Luke, ona je iz Prijedora, zapamti šta sam rekao. I Nikolina Purišić iz Dragočaja. Pripada Banja Luci. I Nikolina Purišić iz Dragočaja, pa bliže s Nikolini nego... Veliki pozdrav za našu prijateljicu. Ček, Laro, čula. Veliki pozdrav za našu prijateljicu Tanju. Žurna budala, ali jedno znam. Lana je iz 8. puta zavezala rep. Ali ću morat opet doći, to ne valja, jer vidite vi šta je ovo. To će se morat replay. Šta nam ti kažeš, Helena? Ništa. Doručak kiflopita. Ne bi imala ništa, nima mačpenima. Pozdrav, kaže, pozdravi me. Koga želiš da pozdraviš? Pozdravljam svoju mamu. Kako ovo ima da staviš, jesme čuo? Dobro jutro. Dobro jutro, danas je drugi dan seminara. Idemo prvo nešto da doručkujemo. U Kaufland. I onda idemo dalje. Nismo svi sad na broju. Neki još spavaju jer su umorni. Ali posle ćemo svi biti zajedno. Logično. I šta sad da kažem? Dobrodošli u drugi dan našeg prelijepog pevanja. Nalazimo se ovdje u prostorijama, kao možete vidjeti. Ljudi, snimite ga, ovaj čovjek je super za TikTok. Ja, perfektan, ne može bolje, stvarno. Pazi, ovo je to, tako ide ti reelsi, to kao, nešto kaže, dobar dan, drugi dan... Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli u novi reality show. A ne reality show, mora budeš ozbiljan, nećemo mi biti reality show. Aha, ozbiljan, čekaj, ja se izvinjavam stvarno, dobar dan. Evo nas. Ajde sad, izvolite, slobodno. Nije, ne. Nego ti kažeš, ja te učim glupaj da ja to hvalim. Deco. Da sam večno tvoja sudbina. Ajde kući hladiti se večera, crna kafa s pola kocke šećera. Nek se hladi kafa i večera, samo nek je nama topla postelja. Dobar dan. Danas se nalazimo u jednom prelepom kafiću, ne znam kako se zove, vjerojatno je nešto lagano. Danas ćemo intervjuisati 3 prelepe devojke, moćemo da počnemo. Kako se zoveš? Ja sam Milica. Dakle, dolaziš? Ja sam iz Vojtingena, Sofija Karađorđević. I šta imaš da kažeš za naš seminar? Pa seminar je baš dobar, onako pozitivno sam iznenađena. Ćao, ja sam Niki. Dakle, dolazite? Isto iz Rojtlingena. I kako se osjećate na ovom seminaru? Super, baš je lepo, prelepo je, lepo se družimo, sve je super. Sad idemo, vraćamo se sa pauze i idemo dalje da pjevamo. Saro, da li se raduješ? Sad još sam pravac. Ja super radujem, baš se radujem. Tako. Ono kad se poznaješ jedan dan, a osjećaj kao da se poznaješ ceo život. Dijana, ne brinim ništa, tebe volim najviše. Liga. Liga, liga, liga. Stara majka, ta, stara majčica. I mi majko lekara, sin bile moj.
spremanje s curama. Ovim. Evo Lana. Evo Sara. Znači pod stresom smo, momci sad dakle nemamo puno vremena. Yes. Dobro jutro. Mi krećemo treći dan seminara. I onda ćemo sad da uradimo check-out iz Inače hotela. spremni smo i da krećemo za Augsburg opet. A prije tog seminar. Da. Vidimo se. Ljudi, ja ne znam jesmo mi pomenuli, ali predavač seminara je profesor dr. Sanja Ranković, etnomuzikolog Beogradskog fakulteta. I predavala nam je muziku iz područja Kosova i Metohija, Bosna i Hercegovina i Šumadija. A ugostitelji su SKC Sindelfingen i na to se zahvaljujemo. Ajde stamena, bela rumena, ajde stamena, bela rumena, bela rumena, tanka i visoka, bela rumena, tanka i visoka. Karavilje lale,
Zdravo, nalazimo se treći dan seminara i posljednji dan seminara sa našom predavačicom Sanjom Ranković i postavit ćemo joj par pitanja o seminaru. Da, moje prvo pitanje je koliko dugo se bavite etnomuzikologijom? Etnomuzikologijom se bavim 30 godina, u stvari preko 30 godina, budući da imam 31 godinu radnog staža u različitim institucijama u kojima sam se bavila ovim poslom, što znači da se aktivno bavim posle završetka fakulteta 31 godinu ovim poslom. Dobro, a drugo pitanje je da li želite da nastavite sa pjevačkim seminarima? Ja bih voljela da nastavim, ali to zavisi od toga da li ćemo imati dovoljan broj zainteresovanih mladih ljudi, recimo sljedeće godine, kolika će podrška seminaru biti. Dakle, zavisi od mnogih drugih nekih okolnosti koje ne podrazumevaju samo mene i moj neki lični angažman. Mislim da bi bilo lepo, s obzirom na to koliko je interesovanje sada bilo i kakav je neki naš međuljudski odnos i saradnja bila tokom ovog seminara, pa vidjet ćemo. I da vas ne zadržavamo mnogo, još jedno pitanje. Kako ste zadovoljni sa polaznicima seminara protekla 3 dana i da li smo ispunili vaša očekivanja? Moram da kažem da ste čak i premašili moje očekivanja, zato što ja nisam očekivala ništa, nisam očekivala mnogo, tako da mislim da je i najbolje u životu generalno ne očekivati mnogo, pa sve što se lepo desi, čoveku je samo jedna nagrada i jedan bonus, da tako kažem. Nisam očekivala mnogo jer nisam znala ko će sve doći, kako će to sve teći. Kad smo se upoznali svi prve večeri, tek smo počeli da radimo, grupa je bila razuđena, a onda već sutradan grupa je postala heterogena i jako lepo su svi radili, svako u okviru svojih mogućnosti, niko nije izostajao, svi su bili tačni. I ono što je mene posebno oduševilo, to je bio onaj trenutak kad ja kažem da li ste se umorili, da li možda ne možete više, svi su želeli još, niko se nije umorio. Dakle, evo do posljednjeg trenutka za sada niko nije poklekao, niko nije zakasnio, niko nije na bilo koji način dezavuisao rad. Svi su bili izuzetno vredni. I to je začuđujuće jer mladi ljudi su mnogo više zainteresovani za igru nego za pevanje. A zato što je pevanje, kako da kažem, jedna drugačija disciplina, igra samo po sebi podrazumeva angažovanje celog tela, pa kako da kažem, ponese mladog čovjeka, to je muzika, lako je, sve ide. A onda kad dođete na pevanje, onda tu naiđete na možda neku malu preprekicu, pa na još jednu preprekicu, pa se malo više sedi, nema tog divnog, slatkog skakutanja i mislim da je to malo teže. Ali je reakcija ovih mladih ljudi bila, po mom mišljenju, odlična. Hvala vam mnogo, hvala vam na prenesenom znanju, hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme sa 3 dana seminara da provedete sa nama i nadamo se nekoj saradnji, da li u bliskoj ili dalje u budućnosti. Također. Miki, završili smo. Laro. Super je bilo, mi smo jako zadovoljni i sad idemo da jedemo. Završili smo i ovdje isto momci imaju. Saša Kasnić, Teodore, da vidimo i tvoje. I rekla mi je da sam najbolji drugi glas. Ugašeno, nije ugašeno. Mene jak
Baš. A jesi završila, jesi uspjela? Da li vidimo? Jesam! Da li vidimo, Milce? Top! Je skrenula? Ok, meni je bilo jako lijepo na seminaru, svi, bukvalno sve do sad s kojim sam ja bila pričala, su jako druželjubivi i baš su dragi, tako da, meni je bilo super. Nešto novo u mojoj karijeri. Nije toliko više igranje, samo pjevanje. Drago mi da sam se i u tom pogledu i u toj nekoj profesionalnosti svojoj, da tako kažem, nadogradio i nadam se da će biti još više seminara ovog tipa. A za domaćine imam samo riječ hvale, svaka čast. Možda najbolji doček za moju igračku karijeru, najbolje ugošćenje, ugošćavanje jednog društva. Pa ja njih toliko volim, samo da nam dođu. Sve pohvale za njihovu upravu i sve ostalo, svaka čast. Meni je isto bilo super, malo nešto novo i upravi svaka čast i hvala. Ja se zahvaljujem svima tamo, organizacija je bila 10. Uprava, predsjednik i hvala naravno i Sanji Ranković. Imam samo da se zahvalim svima, svi su bili super, baš su svi bili top prema nama. Baš smo se lijepo osjećali kao da smo bili kući, mnogo smo toga naučili i upravi stvarno svaka čast. Osjećali smo se kao u našem klubu. Hvala vam puno i vidimo se.